Zen 1 govori gospođa Smilja Tišma. Dame se inače ne pitaju za godine. Međutim, vi zapravo ni ne znate koliko godina imate. Ali se jako dobro sećate šta ste preživali tokom svojih godina, pa i onih najranijih. Kako se to dogodilo da vi ne znate ni koliko godina imate? Ne znam tačno koliko. Pa kako? Pa piše mi 31. godište, ali nisam, kaže baka Marija da nisam 30. I ja bih rekla da nisam po svemu onome kako sam... Nego da ste mlađi. Nego da sam mlađa, onako kako sam stasavala, nisam za to godište. Šta je obeležilo vaše detinjstvo? Ratno stanje, strah da će ubiti, da će nas ušta se ubiti. Kada ste postali svesni da zapravo živite u ratnom stanju, da je rat? Ja sam bila svesna da je rat onoga dana kad me je otac rekao, ajde pođi sa mnom da nešto zajedno uradimo. Ali nemoj drugoj deci da pričaš. Ti kaže, budi tu na tom puteljku, a pa ako vidiš da neko ide, ti samo vikni tata. Jer ja sam ipak dete bila. Vi ste stražarili. Vi ste stražarili. Ja sam bila u tom slučaju, u ovom slučaju stražar, mali stražar. Tu je bilo nekoliko bombi ručni. Ali ja to tad nisam znala, ja sam kasnije videla kako izgledaju kragujevačke bombe, kragujevčanke, tako su ih zvali. Nekoliko bombi, onda dalje ono pištolj ili parabelum, ja ne znam tačno, ali dva ovakva sa kratkim kratežima, to vi muškarci koji ste bili u vojsci. Ja sam imala predvojničku u školi, ali nismo imali oružje u rukama. Onda puno municije bilo, sitni metaka, da li za puške, da li za mitraljeze, da li... On je to stavio u sepet. Stavio je tu korpu i odnao. Gde je odnao, ja ne znam. I vi ste tad postali svesni da zapravo je počelo nešto loše? Ja sam već postala svesna jer šapatom se razgovaralo kod nas. Slabo se kretalo. Lampe nisu gorele. U štalu se išlo da se muzu u krave vrlo tiho. Jer su ustaše već stražarile. Ali eto, moja kuća, moj otac i majka imali su nas četvero. Jeste li vi bili srećno dete? Pa mi smo imali srećno detinjstvo toliko što smo živjeli u porodici, što su otac i majka bili tu. Kako mogu roditelji da paze svoju decu? Recimo, sad jedno nas troje je rođeno jedno za drugim. A ova najmlađa sestra je bila mala, imala je samo godinu i po dana. Šta se dogodilo tog 17. aprila? Bio april mjesec, školska godina. Ja nisam bila tu. Ne znam, ali kažu da su otca skinuli sa trešnje. Ovo troje, mlađi od mene, oni su tu negde bili, igrali su se. I kad sam ja došla kući, vriska i plač. Šta se desilo, kaže, tato su odveli ustaše. Moj otac sa još 17 seljaka, ukupno 18, odvedeni su ustaški tabor u Veliki Grđevac. Onda je majka spakovala pantalone i odelo. I kaže, sine, ti ćeš da noziš. Tamo smo išlo peške. A tabor je bio 12 kilometara daleko od našeg sela, u drugom selu. Sad sam ja došla i dva ustaša stoje ispred sa puškama, na puškama bajonete, noževi gore. Mislim, to sam ovako videla, upamtila. Ali ja ne pitam ništa. Ja prolazim, pošto znam da je to tabor. Jedna mi je žena koja je prolazila, kaže, sine, ovde je. Ona ne zna zašto ja pitam gde je tabor. I kako sam ušla u hodnik, u zgradu, tako sam duboko u hodniku videla oca zgrčenog. Ali njih je 18 zajedno. Znači, oni su njih, razdvojili. I zašto je on samo tu bio? I kad sam ja prišla, on je bio krvav. Krvi ovako, cedila se. I ja sam ga zagrla i dala mu ono što je majka spremila da obuče. I on meni kaže rukom, ne govori ništa, nego mi rukom da je znak da bežim. Jer nije znao šta će se sa mnom desiti. Ja sam ipak dete bila. To je zapravo bio vaš poslednji susret sa ocem. To je posledno viđenje bilo moje sa ocem te 41. godine aprila meseca. Da li ste saznali šta se sa vašim ocem dogodilo? Moj otac se javio kartom iz Jasenovca. Ali mi tu kartu nismo dobili jer nismo bili tu. Ali su komšije dobile, pa su sačuvale to kartu, misleći kad smo se videli, taj čika Mato koji nas je kasnije i nas troje dece izvedio, on je to sačuvao pa nam je dao.
Tako da smo mi iz te karte koju je on začuvao videli da je otac došao do Jasenovca. Početkom 1943. vaš otac je i dalje bio živ. Kako ste saznali njegovu sudbinu? Kasnije sam ja bila sa nekima koji su preživjeli, recimo možda ste pročitali proboj u logoru kada je bio Jasenovac. Marko Karanović je učestvovao u tom proboju, a to je koji je komšija koji je zajedno s mojim ocem oteran. On je čak stigao kući 45. godine i ja sam ga lično pitala. Rekao je samo toliko da su oca našli jednu noć mrtvoga pored jedne barake u Jasenovcu. Dalje je skončao zbog gladi, tuge, patnje i to 43. negdje u rano proleće. Znači, živeo je sve do ranog proleća 43. godine od 41. kad je ukapšen. Jun 1941. ubrzo pošto su vam odveli oca, šta se dešava sa vama, vašim sestrama, bratom i majkom? Mi smo najprije bili oterani od kuće, ostalo je sve onako kako je. Nismo ništa ni mogli da ponesemo, nismo ni znali gde idemo. Ne znamo ni šta će biti sa nama. Neki ljudi su došli i rekli vam da idete. Ne ljudi, nego su došle ustaše sa bajonetima i puškama. Ali oni su terali narod ispred sebe. Nije su oni vozili, da su ih vozili ili nešto, nego čopor i oni oko, sa njih, iza njih, odnosno sa strane iza njih su išli i pratili. I tako su ti 12 km prešli preka, pa prešli peške. E, u tom velikom Grđevcu vozom smo prevezeni od velikog Grđevca do Bjelovara i u Bjelovaru smo ostali sve do kasne jeseni, jer Nedić više nije primao Srbe, a prvi transport je Srba koji su išli su krajem juna iz Hrvatske za Srbiju. I kad smo, ali nisu stigli svi u isto vreme. Tako da jedan deo koji je otišao, jedan deo je ostao. Međutim, a koji su ostali, ostala je moja majka i mnogi drugi su ostali. Tada ste prvi put završili. Vratili su nas kućama. Kuće su već bile uništene, opljačkane. U kućama ništa nije bilo. Moja majka je danima dežurala noću. Nije spavala, brinula je o nama. Ne znamo ni šta je sa ocem. Kao ni drugi što ne znaju. Ja ne znam to da vam opišem. Ja sam recimo dete bila, ali se sećam, ja noćima nisam spavala zajedno sa majkom. Ja sam ju osjećala da šeta, ja bi ustala pa bi ja sedala u krevetu ili bi došla kod nje gde ona sedi, gde ona stalno je kroz prozore gledala. Međutim, u logor su vas odveli drugi put, juna 1942. Desetak dana bili ste bukvalno u predvorju Jasenovca. Logora smrti. Mi smo u Jasenovcu bili, ja sam samo u sećanju mi je ostalo. Ogroman prostor, zelena trava dole, kišica je padala, pa je mokro bilo. Majka nas je samo skupljala oko sebe i ono culca ona koliko su imali, koliko je ona uspela da uzme pored, da bi imala deci šta da da i to. Jer četvero deca ona sama. Koliko je tu ljudi bilo? Koliko je tu ljudi bilo? O, jako mnogo. Kažu da jednoga dana avioni su nas nadletali i mi su mislili da će nas bombardovati. Tako ja sam čula od onih stariji. Kaže da nas je jednoga dana bilo preko 15.000. Na tom ogromnom prostoru, jer su stalno odlazili i dolazili. Odlazili, oni su za Nemačku slali. Jeste znali šta se dešava u tom logoru? Ne, ništa. To je bio logor smrti. Mi smo bili kao stvari, kao predmet. Mi apsolutno ništa nismo znali, nismo imali koga da pitamo. Mi smo samo... Je vaša majka bila svesna šta je Jasenovac? Ona je bila svesna utoliko da nas verovatno samo sačuka, jer nas je stalno skupljala oko sebe. Ali to je jako puno naroda. To je mrtva tišina bila, kakva galama nema. Galame nikakve nije bilo. A kad donesu onaj kazan sa kašom od projnog brašna ili neka čorba i sad ko ima sud neki, onda mu sipa u to, pa to jede. Ali ko nema suda, ništa. Mi nismo imali sud. Imali smo samo dva sudića, a nas je četvero bilo. Odnosno petero, sa majkom petero. I onda majka sirota ili jede ili ne jede i onda uzmu ta dva sudića. Pa oni ne sipaju to puno, nego onako, s onom varjačom, a oni kazani veliki. A to je kaša,
trojno brašno u vodi skuvano. To smo jeli. I to je danima tako bilo. U Sisku su nas odvojili od roditelja. Od baka, deka u Sisku. Ustaše. Pa, nas u... Šta su rekli? Su rekli? Ništa nema da kažu. Samo nas teraju i dolazimo u jednu veliku zgradu, ispred jedne velike zgrade, u jednom voćnjaku, pored reke Save. Ja se čak sećam kako izgleda to mesto gde smo stajali. I samo decu na jednu stranu, odrasle na drugu stranu. To je sve. Da li se sećate šta vam je majka tada govorila? Majka je samo nas poljubila. A meni je brat često znao da kaže, e baš si ti upamtila, upamtila sam. Deco, neka vas čuva Sveta Petka. A Sveta Petka, već znate, verovatno ste imali prilike da čujete, a ja tada nisam znala što znači Sveta Petka, nisam znala ni šta je, koja je Sveta Petka. Ali sam to upamtila. I on je uvijek znao da mi kaže, e baš si ti to upamtila. Pa jesam, rekao, upamtila. Poljubila nas je majka i rekla je, neka vas čuva Sveta Petka. Da li je to bio vaš posljednji susret sa majkom? Nikada više majku nismo vidjeli. Da li ste ikada saznali kakva je sudbina vaše majke? Pravo, istinu ne. Kažu da je stalno plakala. Pa verovatno izgubila muža, izgubila decu. Ona jadna, ostala sama, ne zna gde će, šta će, kako će. I verovatno da je nije mogla da se savlada, sigurno je zato stalno plakala, kaže, stalno je plakala. Mnoge žene u tom periodu su odvodili na rad u Nemačku ili u logore u Nemačku, međutim, vaša majka nije otišla u Nemačku. Ja sam jako uzrbala. Moja majka nije, jer je verovatno ostavila tako utisak jadne, slomljene. Jer čovek kad je slomljen tugom i bolom, on izgleda mnogo stariji nego što de facto jeste. Jer ona je trebala s ovima da ide, jer su tu bile godina, prilike iste, sve, da li dve, tri gore, dole, ali tu su bile. Međutim, ona nije. Pretpostavlja se da je ona završila, da su oni jedan deo iz Siska vratili ponovo u Jasenovac i da su i tu uništavali, već ste to imali prilike da čujete i da čitate na razne načine, ubijali, da. Polivali, krečom zasipa i tako dalje i tako dalje, tako da... Kakav god način, smrt je uvijek bila krajnji ishod. Ja ću sad ovo preživljavati. Tako da... Dobro. Ostala je živa. Kako je završila u Sisku, ne znamo. Da li je završila u Sisku ili Jasenovcu, od ta dva mesta jeste. Trećeg nema. A mi smo iz Siska, kao i druga deca, hiljade, stotine dece, za Jastrba, za jedan samostan u Zagrebu. Taj samostan u Zagrebu, oni su nas prebacili u Jastrebarsko. To je opet samostan jedan. A to su nas, to smo pešaka sve išli, jer oni tad, rat, tad nije bilo tako vozila, ni kao danas što ima kamiona, automobila i tako dalje, nego sve pešaka. I to smo i negde išli, možda ja nisam tačno ni znala, ja sam to tek kasnije kad sam podrasla, kad sam otišla, vidim gde izgleda, ja, koliko je Jastrebarsko daleko. Znači, Jastrebarsko je negde oko 22 kilometra. To je trebalo ići. Vi ste sve to prepešačili? To su mi, ne ja, nego sam. Svi vi? Čopor, dece. A što, kako je... A kako u Zagrebu ste, su nam, molim... Kako je nosio vašu sestricu od godinu i po, dve i po? Ona se sve meni držala, ona je već hodala, nepune. Imala je 2,5 godine tada. Da. Ona se meni držala za krajičak haljine stalno i cupkala pored mene, tako majušno. Onda svoj jamnju nosila je ova mlađa sestra iza mene, što je godinu dana mlađa. Mi smo iz Jastrebarskoga otišli u Ludbreg. To je jedno hrvatsko selo nedaleko od Zagreba. I oni su nas podelili po hrvatskim kućama čiji su hranioci. A oni domobrani, odnosno i ustaše među njima, da im budemo radna snaga. Da čuvamo krave, da čuvamo svinje, da pazimo decu i hvala im. Tako smo ostali živi. Nismo mi mogli da se posećujemo, jer to je 42. Mi smo već 43. Čika Mato je došao po nas negde krajem jula. Po svo četvoro?
po svi četiri. Komšija Čika Mato Blažeković. Čika Mato Blažeković iz sela Zrinske, nije imao dece, došao je po nas. Bio je Hrvat? Hrvat. Hrvat, prvi komšija. Koji vas je zapravo ponovo sakupio? Došao sam po vas da vas vodim. Kako da nas vodite? Gde da nas vodite? Pa jesu vam dozvolili da nas odvedete odavde? Jesu, kaže, ja sam kod Pavelića bio i garant ovo za vaš život i da ću vas paziti. I, a kaže, sine, znaš li ti gde su ovi ostali troje? Kažem, znam. On je nas sve četvoro. Ali sad je nastala jedna tuga kod mene velika. Sutra dan ja sam htela da presisnem od bola. Nema mi brata. I vaš brat je sa nepunih 10 godina zapravo otišao u partizane. Tog dana kad smo mi došli. Jer mi smo tek došli. Samo što vas je komšija doveo samo iz ovih porodica. Samo što nas je doveo dvorište, to je juli mesec. I on je odmah otišao u borbu. Od dakle, on je potpuno bio svestan. I stric Pavle pošalje poruku po kuririma i ta čovek dođe i njemu su rekli Čika Mati. On je rekao, samo su ti ljudi stariji, jer mi smo deca ipak. Deco, nemojte da se sekirate, da brinete. Niđa je, među njima Niđa je bio, vali su ga. Niđa je postao partizan. Niđa je, kaže, kod strica Pavla. Otišao je kod strica Pavla, komandu područje. Da li ste ostali zajedno svo četvoro, sestre, brativi i posle rata? Oslobođenje, nemamo roditelje, smeštaju nas u domove. I svi četvero dolazimo u Beograd. Svi četvero? Stric Stevan je rekao da dođemo svi četvero pa ćemo biti pored njegovi četvero dece. A otprilike smo tu bili približnih godina. Jeste li u domu bili svo četvero zajedno? Mi smo kratko vreme bili kod njih, bili smo po mesec, dva dana, kako, ko je od nas, kako je gde. Vi mladi pa danas ne znate, a i mnogo se toga ne zna. Trebalo bi da se piše i da se zna. Mi smo Beograd čistili od ruševina, od bombardovanja. Pa smo pre podne u školi, popodne smo čistimo, nosimo cigle, stavljamo ono, slažemo, pa onda ovi odrasli dođu pa skupljaju to i nose. Srbija je primila stradalnike Srbe iz Hrvatske i raspoređivala ih je prema uzrastu. Mi smo bili u različitim domovima. Brat i ja smo bili u Beogradu. Sestra ova koja je sad u Americi, ona je bila u Novom Sadu. A ova najmanja, ona je bila u Valjevu. Jer je takav dom za tu malu decu bio u Valjevu. Hvala vam što ste za televiziju N1 evocirali ove izuzetno teške uspomene. Smatramo da će razgovor sa vama biti za nauk budućim pokolenjima, da nikada ne zaborave i da imaju ovako kao pouku da rat nikada nije dobro rešenje. Hvala vam.